Ναι, τι. Γεια σου, Τακά. Μα δεν είναι νόβου του, βρε. Pa u dva, brate, kod nas piš. Što? Od četiri do pola pet. Četiri i pa vidim, neka bude i pomjereno za onih 20 minuta, znaš. Pa opet nek budemo pola sata na pauzu. Znaš, meni Ksenija i... Ksenija i... Ksenija i... A vidim da ih nema, brate, su na pauzu. Zašto? Vika, to ne je samo da radi ručak. Je, ovdje ti sam, ovdje pijat kafu i niko ne se vraća. Kako je? Nije se imali problem s nas. Znam, znaš, nema, znači Tijana i Java se 30 časa. Dobro, ne vredno, sutra ne bude tako pauza do ručaka, posle nije nema da bude. Vidimo, što se na... Neski imao problem sa sokucao ceremoniju. A dobro, to je bilo zbog koja? Da, Petar Čutruš je može da bude, napravimo se sve tu. To je može, može i dobro. Dobro. Ti si še, brate, ja ne znam. Može. Da. Što ću još da može. Da vas mi dobro dobro. Ne, dobro. Pa ti nisi bio tamo? Nisam, ja sam tu. Da, zašto nisi bio? Ej, koga? Pa ne ručak. Gledamo, pravim waiting. Aj, jeba, idi. Ima tamo nova bede, to beše beginners. Podijediš tamo u restoran? Ne, tu to ja sam bilo gotovo. Pa idi. Znači može posao? Može, da, dobro.